Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Evo nas u novoj epizodi Folklor Magazin podcasta. Sa mnom danas Miroljub Todorović. Zdravo, Da. Jimmy. Zdravo, dobro ti Dragana. Nama došao. Bolje vas našao, Dragana. Da, to Jimmy je ostalo iz nekog detinjstva, ali i majka me malo te ne tako zove. Pa svi te zovemo Jimmy. Pa niko ne zna više. Ja se sećam moja pokojna supruga, kad su me zvali tamo Radio Beogradu, ton majstora zove, izvinite, molim vas, kaže Miroljuba Todorovića, kaže ovaj tonac, a ko je to? Pa znate, kaže, on svira flautu tamo. Kažete, gospođe, Tom, kaže, taj vas je slagao, kod nas svira Jimmy, kaže. Tako da je to jedna od tih nekih anegdota iz života. Pa negde generalno mi iz sveta folklora te znamo kao Jimmy, ali i muzički svet te zove tako. Jeste, to je nastalo praktično između prvog i drugog razreda osnovne škole. Moj otac je radio, Dobrivoje Doca Todorović, poznati frulaš. Odoci ćemo posle da, malo da, opširnije. Da. Sreću moj otac, sreću moj otac. Radio je u Meksičkoj ambasadi, bio je baštovan domar, održavao je tamo. E sad, Meksikanci koji su bili tu, odnosno ambasador i njegova supruga, nisu imali decu. I oni crni, i moj otac plav, kao, a nije, Dobrivo je to tvoj sin, on je naš i tako. Uglavnom, kad se završio prvi razred, oni me odvedu na njihovo, odvedemo za Meksiko za vreme tog raspusta. I kad smo se vraćali, šta da mi kupe, ovo, u to vreme bili kauboj indijanci, kupio mi kaubojsko delo, šešir, mamuze, sve, dva pištolja, ja se tako pojavim u školi i bilo ono kauboj Jimmy, i da ne govorim dalje. I toliko o tome. I toliko o tome. Uglavnom, to Jimmy je ostalo praktično iz drugog razreda i svima zovu Jimmy. To je prosto nevjerojatno. Znači, od malena si putovao po belome svetu i valjda ti je to bilo predodređeno za kasnije. Izgleda da je tako bilo, da, čudni Božji putevi. Ajmo sada da se vratimo na te korene, na tradiciju u tvojoj porodici, pomenuo si oca. Da. E, sada da čujemo nešto više o doci. Pa ja moram da pomenem i doca, ali moram da pomenem i majku, pošto uglavnom... Svi znaju, mislim, svi znaju. Ljudi koji su u ovom svetu znaju za Dobrivoje. Dobrivoje ostave jedno veliko blago. I ja mogu da kažem da sam izuzetno srećan što mi je on otac i da sam tražio, ja mislim da ne bi mogao da nađem boljeg. I kao uzora, i kao čoveka, i kao prijatelja, i kao roditelja, u svakom pogledu. I talenat koji sam nasledio i od njega, ali i od majke. Dobrivo je započeo svoju karijeru sa karijeru. Započeo da svira frulu sa nekih 12 godina. Njegova majka mu je našla neku frulicu tamo na putu, pa je to nešto oprala, pa je mu namestila prste, pa je on maltene tog trenutka nešto već počeo da goveštava neku melodiju. Prve snimke je napravio u Radio Beogradu, ja mislim da je to 52. godina. Ili možda nešto kasnije, ali sa tadašnjim narodnim orkestrom pod upravom Vlastimira Pavlovića Carevca. U svakom slučaju, Dobrivoje ima 147 trajnih snimaka u fonoteci Radio Beograda. To je nešto što smo uspeli da pronađemo. Verovatno toga ima još tamo, ali tamo je opšti džumbus i haos, da se i ne zna to. Ali interesantna je jedna stvar. Moja majka je snimila sa grupom Šumadija. Snimala je nekih 6 pesama i uspio sam da nađem dve. To je jedna pesma, takozvana Brojanica, 14, 15, 16, 17. Idem putem i okrećem levo. Eto, tako da ti neki koreni još od Dobrivoja i takođe od moje majke Stanke, koju svi zovu Caja, više niko je ne zna kao Stanka. Kao ni tebe. Kao ni mene. Oni su praktično trasirali taj neki moj životni put i ta neka muzika koja je sve vreme bila prisutna, tradicionalna muzika. Moj otac se nikad nije nešto bavio tom nekom komercijalnom muzikom. On je čovek iz naroda, narodni svirač. Ljudi kaže prirodno, ja kažem svira na sreće. U stvari,
ta njega sreća uvijek ga je pratila, nikad nije premašio nešto. To je vrlo interesantno. Tako da je to nekako ubijalo i usađeno i u meni. Ja sad kad je došlo vreme da, da nešto to se i opismenim i da, naravno, kod nas još uvek, pa i dan danas ne postoji praktično odsek za narodnu muziku i ne postoje ti neki tradicionalni narodni instrumenti. Postoje u nešto u okviru etnomuzikologije kao odseka, ali i nešto što je bilo najbliže fruli dobrivoju je bila ta neka flauta, ja to zovem katolička frula. ali ona isto tako može jako pravoslavno da svira kad se svira na pravi način i kad se svira ta ornamentika koja je karakteristika za to određeno selo ili može čak i zaseok. Neki put se u jednom zaseoku svira na jedan način, sa jednom ornamentikom, a recimo na nepunih kilometara odatle drugačije. Iako isti narod, ali drugačije. Bila je flauta. Flautu je meni dosta inicirao pokojni naš flautista. Mi smo ga zvali Švaba, koji je bio u Narodnom orkestru RTS-a. I ta flauta je meni zazvučala nekako božanski. Nešto što je bilo između frule i nekog zvuka psa iz prirode. Tako da, svi su pitali zašto ja nisam svirao klarinet. Pa ne znam, meni je flauta bila nekako najbliža. I uspeo sam, mislim da sam uspeo da od te flaute da je pretvorim da zaista kad se svira ta tradicionalna muzika da ona zvuči ili kao neka, ako je to Šumadija da zvuči kao frula ili ako je to nešto južnije dole da zvuči kao neki kaval ili tako neka dudulajka što bi rekli. Odrastao si uz muzičke instrumente? Odrastao sam uz muzičke instrumente, odrastao sam stalno uz prijatelje koje su dolazili kod Dobrivoja i neki su učili, neki su zajedno svirali. Tako da je ta muzika bila prisutna od, što bih rekla, od onog momenta kad sam prvi progledao, kad sam se rodio. I naravno to je ostalo tako i ceo život me je to što je ostalo kao neka zaraza, što bih rekla, da jednostavno ne možeš da se izlečiš od toga, a do duše i ne želim. Pa to je najbolje kad se spoji lepo i korisno, mislim, ono da. Što želiš, što voliš, što ti srcu drago i što ti prija. Pa od muzike nikad nije bilo neke mnogo velike koristi. Naročito muzika koja nije, što bi rekli, komercijalna, znači ona je, što bi rekli, opšte narodna, pa se to narod voli tamo da ne znam šta. Ja sam se nekako uvek bavio tim nešto što je bilo tradicija. Na kraju krajeva što mi je sam Dobrivoje preneo to, vodio me na mnoge seminare folklora, tako da sam ja porastao uz to. I mogu ja da sviram i ovo što bi ja rekao, cice, mece, mace, kuce i ostale. I radio sam neke koncerte, i radio sam neku drugu muziku, ali ono što je meni na srcu i pri srcu je... I u genima. I u genima. Ipak ovaj drugi da... I tamo taj neki, vi vjerojatno znate, imam taj neki studio, pa dođu tako, dođu te neke koje su talentovane, ali ja isam ovako kao se obracaje šaltem. Evo kažem, tu je moj kolega Goran Radinović, on je zadužen za vaš fah, sa njim najbolje to ćete da rešite. A ja radim nešto što je opet tradicija i kultura. I obično ti izuzetno talentovani i muzičari i pevači, znači koji su izuzetno talentovani, oni su, brate, nekako neka sirotinja. Siroti ko sirće i nemaju novca, a taj talent ipak treba negde da se zabeleži i da ispliva. Tako da je to otprilike neka ispala moja kao misija da pomognem tim nekim ko nije dovoljno, danas je sve komercijale, danas se sve plaća.
talenti nije ni važno više koliko ste talentovani, nego koga imate i ko će da vas tamo protežira negde. A ona deca koja su, što kaže, samo Bog može to nešto da usadi i da prenese, oni uglavnom nemaju novca za to. Tako da, ja kao, sad ću ja da uzem neke pare. Ma ne, nikad se to nije nešto desilo. Ne znam, na kraju se dogovorimo, ajde uvaži, vodi me na ćevape ili šta god nešto, pa ćemo da završimo to. Jimmy, tvoja veza sa folklornim ansamblima. Koji je bio ansambl, kulturno-umetničko društvo, gde si se ti prvi put aktivirao, da tako kažem? Da, vrlo interesantno. Ja sam pošao u osnovnu školu 69. godine u Beogradu. Tad je škola se zvala 22. decembar, to je bilo gore na Dedinju. Bogdanka Boba Đurić je, upoznavši mojeg oca na nekim od seminara, je zvala Dobrivoja da otvori školu Frule u tadašnjem domu pionira, to je sad dečiji kulturni centar. Jeste. Da otvori neku školu Frule i da se tu deca nešto, eto, da bi naučila dvojnice Frula, okarina, duduk, ne, duduk je ipak nešto što je mnogo veće, tako da tek kasnije kad mogu, kad izrastu im i ruke, mogu da sviraju i taj drugi instrument. To je, znači, dobro je počeo tu negde krajem te 69. kad sam ja krenuo u prvi razred, ja sam odlazio tu tako malo gledajući čudno. Ali to je jednom momentu se nakupilo jedno 40-oro dece. I sad svi živi sviraju. Ja kažem, pa dobro bre tata, A ja? Pa ja bih mogao da sviram. Pa mogu, kaže, ja i kod kuće. Ne, ali ja bih volio tamo da dolazim i ja. Uglavnom, ja sam došao isto, kao i svi ostali đakri, i dogovorili smo se da ne pričamo da je on meni otac, nego da sam ja tu đak, kao i svi ostali. Boba Đurić je vodila folklornu sekciju. To je bila, napravljen je bio ansambl Čigra. E sad meni, gledam ja ona deca, igraju tu i pa čekaj, moga bi ja počnem i da je malo i da igram, tako da. Onda sam počeo malo da sviram, malo da igram. I tu sam bio otprilike prvih možda 2-3 godine, tamo negde do nekog trećeg, možda četvrtog razreda. A onda upoznam, tad je bila baba Živka koja je bila u Abraševiću i ona je bila zadužena za dečji ansambl. I uglavnom ja pređem u Abrašević i počnem da igram u Abraševiću. A umeđu vremena sam bio već upisao muzičku školu i počeo da sviram flautu. To je bilo neki drugi razred, kraj drugog razreda, početak trećeg razreda. Uglavnom u jednom momentu, negde kad sam imao neki 15 godina, pola koncerta sviram, a pola igram. Tako da je, eto, to su neki prvi delovi. Umeđu vremenu, bio sam i u ansamblu Lola, Lola Ribar. Doveo me je tadašnji poznati violinista Zvonko Horvat, koji je bio član Narodnog orkestra. Inače, njegova supruga je Štefica igrala u ansamblu Kolu. Doveo me je u Lolu da mu budem asistent i tu smo bili neki par meseci nešto, ne mnogo. I onda mi kaže, ej, ipak mi idemo u Abraševića. Ja kažem, pa dobro, to mi je ovako bilo matično društvo. Došao sam u Abrašević, on je nešto radio, ne znam šta se nešto, da li se posvađa ili nije, uglavnom, kaže, e, znaš šta, Jimmy, ja ne mogu više ovo da radim, imam ja neka druga posla, ti ostani ovdje, ti da radiš, i ovako si mi asistent, vidim da si naučio, već doćeš moći da radiš. Tako da sam ja postao u to vreme možda i najmlađi šef orkestra jednog od najvećih društava u Srbiji. Odnosno, čak u to vreme? Da, možda čak i na nivou Jugoslavije stare. Međutim, taj orkestar me jako dobro prihvatio. Jako sam ja bio možda, od njih nekih sam bio baš ono izuzetno mlađi, ali ja sam se stvarno trudio da to nešto i sam sebe obrazujem, što bi rekao, edukujem, obrazujem. Da taj orkestar zaista zazvuči nešto onako što sam ja uvek slušao i gde god je moj otac nastupao ili svirao ili na snimanjima, opet taj neki zvuk, narodni zvuk narodnog orkestra.
Tako da je to nešto, uspelo je tad. Ja se sećam, ja mislim da je to bila 81. ili 82. godina, da sam uspeo da iz moje škole dovedem, što bi reklo, dosta naroda, dosta tih dece koje je svirala razne instrumente. Koncert sala Centar, gde je nastupao Abrašević, Krsmanac i Lola. Ja sam izveo orkestar od 36. Bili su tu i tradicionalni instrumenti, klasični instrumenti, ali čak i instrumenti koji možda u to vreme nisu ni pripadali tom nekom spektru, poput trombona, horni i tako. I mi smo dobili prvi put jedan simfonijski narodni zvuk. I ka tome težim celog života. Su bile ovacije tada u sali? Da. Mi smo izašli bez mikrofona, verovali ne, u Sava centru, bez mikrofona. U stvari postavili smo samo jedan i valjda visio od ozgo. I to je nešto uhvatio i kad smo mi to odsvirali, to je bio tajac u sali, to je neverovatno. I to ja mislim da je jedan to moj najveći uspeh, da objedinim taj narod i da to nešto iznesem. Kažem, ja sam bio klinac, šta to tako, možda sam imao tek 20 godina. Kakva su ti sećanja vezano za kulturno-umetničko društvo? Evo, pričao si nam sada Abrašević, verujem da si sa mnogim društvima sarađivao. Sa mnogim društvima, pa mi smo iz toga nekog vremena gde smo se mi uvek lepo družili sa svim. Znači, to što je bilo neko rivalstvo, ne znam, Krsmanac, Lola, Abrašević, to je bilo možda samo na samim koncertima. Inače, mi smo se družili privatno. Privatno, kad kažem privatno, dolazili smo jedni kod drugih klubove tamo i koliko puta, recimo, zafalim. Flauta je bila dosta deficitarna u to vreme, a ja sam već svirao i frulu. Pa sam svirao i neke dvojnice i onda kao, ej, Jimmy, ali možeš dođeš sutra, imamo neki koncert, znaš, pa pomogneš malo. Pa i doći će, važi. Neki put odem na probu, neki put ne odim ni na probu, nego sviram direktno onako što bi reklo, ono što čujem tog sekunde, pa oni odsviraju, a ja u repeticiji ponovim to. Imao sam tu moć nekog, što bih rekao, kastofona da snimim u glavi i da mogu da praktično reprodukujem u momentu. To mi je jedno veliko iskustvo posle bilo kasnije, radeći neki drugi posao. Sarađivao sam sa mnogim društvima, i beogradskim, i po Srbiji. Tamo, ja mislim da je to bilo, ne mogu da se tačno setim, ali negde 78. 79. godina, selo, dakle, je moj otac potekao, gde sam se ja praktično ja rodio. Dobro, ja rodio sam se u Mladenovcu, ali to je samo fizički rođeno, znači ipak ja to selo gledam kao moje selo, iako nisam živeo zaista tamo, ali ja sam i dalje selo Vlaške kod Mladenovca. To Vlaško je vrlo interesantno, nema Vlaha, ali je dobilo naziv po Vlajku. Vlajku koji je bilo su Vlajkovi atari, tako da je to bilo. Vlajkovo polje, pa bilo Vlaško polje, pa na kraju je ostalo Vlaške. Drugar moj koji je bio iz Vlaške, koji je igrao u Krsmancu, je me pozvao, kaže, a Jimmy, ja bih volao da mi napravimo naše kulturno-umetničko društvo u Vlaške. Pa ajde. Ajde, ti kaže, ja ću da vidim sa folklorom, a ti da vidiš nekako taj neki orkestr. Tako da smo osnovali društvo, tad je to se zvalo, ja mislim da je Bratstvo i jedinstvo, sad je to sadašnja Šumadija. I vrlo interesantno, to selo odjedan put je, što bih reklo, progledalo što se tiče folklora i nekog talenta. U jednom momentu se tu pojavilo toliko i igrača i muzičara što je jedno od velikih društava ne mogu da sakupe. Pre 2-3 godine je bio neki koncert, znači neposredno mislim pred ovu koronu. Bio je koncert gde su se skupili svi muzičari koji su u Vlaški. Verovali li ne, 42 muzičara iz jednog sela koji ima 2.500 stanovnika. Što je prosto neverovatno. 42 ljudi koji su tu sviraju. Eto, tako da i to mogu da shvatim kao jedan moj neki uspeh. Moj neki uspeh. I ta Vlaška se dalje i razvija i sad imaju internacionalni festival, pa dovode zemlje, čak su dovodili Meksikance, Urugvaj, Ekvador, svašta nešto. Tako da, eto, taj deo, da, i Vlaška se malo čak i na jedan način zahvalila i Dobrivoju, a
to je sa tim što su osnovali sabor posvećen Dobrinu, koji se započeli, naravno, Dobrivo je osad za neki dan puni 90 godina. Nek nam je živ i zdrav. Još uvek je dobar, još uvek čuva koze. Videli smo se pre neki dan, ovaj kaže, sine, odi ja malo da pričuvam koze, znači još uvek je relativno vitalan, ali u svakom slučaju pokretan je. I mozak mu dobro radi, još uvek. Ok, zaboravi neki put kako mu se zove komšija ovo, ali ako ga ja pitam za neko kolo koje snimio tamo 52. godine, tog momenta će ljubiti deo svojeg kao da, kao da nikad nije prestajeo, što bi rekao. Do duše nikad nije ni prestao. I dan danas ima neki učenik, što je interesantno. To sam upravo htela da te pitam. Jednom prilikom smo bili kod njega u Vlaškoj i videla sam đake njegove. Da. Znači, još uvijek je aktivan. Da, evo i sad ima neke tri devojčice, znači sad njegove 90 godina dolaze neke tri devojčice. Uvijek su devojčice bile nekako te koje su bile onako. Dečaci su bili onako kasnije to se javljali, ali evo, tri devojčice počeli su da dolaze da uče kod njega frugom. Naravno, ja kažem, dobro, ćao, jel ti to nešto naplaćuješ? Pa ne naplaćujem, sine, ali ovaj, tata dođe njihov pa mi pokosi travu, a ovaj mi, ne znam, iseče drva. Pa kažem, pa dobro, to ti je kompenzacija. Pa jeste, to mi je bolje. Kaže, ne, šta će meni pare? Ja kažem, i ovako ništa ne trošim. Ali kaže, drva mi trebaju. Tako da, eto, i Dobrivo je, još uvek je aktivan i, kažem ja, njegovo selo se odužilo na jedan način, što su napravili taj sabor posvećen Dobrivoju, Dobrivoju s ljubavlju, se zove. I održan je treći, sad po redu, evo, spremamo se za četvrti. Nije takmičarskog dela, nisam ni želeo da to nešto dođe tamo, pa sad ovaj kaže, ovaj bio bolji, ovaj bio gori. Ne, napravili smo to nekog revijalnog dela, da deca koja mislimo da su iznad proseka, da ih pozovemo da dođu da odsviraju. Jedna od obaveznih kompozicija je jedno od Dobrivojevih kola. Naravno, ja sednem pa raspišem kompletno aranžmane, pa onda to ovaj, bude sa ozbiljnim orkestrom koji će to da otprati i jedna po svojem nekom, njihovom, ovaj, po njihovoj želji, pa to odradim i to bude onako na jednom, mogu ti reći, jednom veoma visokom nivou. U suštini, mnogo je bitno negovati mlade i uključiti ih baš jeste, u tu priču. Da, ali uključiti je na pravi način i pokazati im na pravi način da deca, ovaj, kad nešto pogrešno nauče, jako teško ispravi. Doduše, svi mi, kogod da nešto pogrešno nauči, onda stiče neku tu naviku koja jednostavno nije. Ali kad imate pravog vodiča ili učitelja, onda je to zaista sjajno. Reci mi, putovalo se dosta, bilo koncerata, turneja po belome svetu? Bilo koje kude? Turneja, pa malo je zemalja ostalo na ovoj kugli da ja nisam bio. Putujući sa, znači, posle Abraševića, ja sam preuzeo u to vreme, to je bio privatni ansambl, ali privatni ansambl koji je bio jako poznat u svetu. Nije bio poznat toliko u Srbiji, ali je u svetu bio jedan od vodećih ansambla pod rukovodstvom i vlasništvom, ajde da kažem tako, je Dragoslava Đađevića Đaleta, ansambl Frula. Ja sam došao tad, bio je, u to vreme je bio Pišta Verebeš, Ištvan Pišta Verebeš, bio je šef orkestra. Bio je jako kratko, nešto se on pokačio sa Đaletom i Đale mene postavi za šef orkestra. Što je za mene bilo opet jedan drugačiji izazov i to je drugačiji pristup uopšte folklora. To je pristup folkloru na, ja to kažem, malo cirkuski način, ali možda to za nas tako deluje, ali je taj ansambl imao neverovatnog uspeha po Americi i drugim zemljama. Čak i bila je folklorna revija na ledu. Mislim, to je, mislim, prosto nepojmljivo. To pričamo o prošlom veku. Prošlom veku, jeste, jeste. Što se tiče Amerike i američkog kontinenta, pa prošao sam, znači, ovog, ajde gore, ovaj severni deo, Kanada, ne znam, Amerika,
ali dole isto po ovim Hispano zemljama, to smo svašta prošli, to smo svašta doživljavali. Uzduž i popreko, a? Uzduž i popreko je bila turneja jedna, mislim da je nešto bilo 7-8 meseci. Ja znam kad sam otišao, zaboravio sam kad sam krenuo. Tako da je to jedno potpuno jedno neko drugo iskustvo i to mi je donelo jednu drugu stvar. Nastupali smo u tadašnjem, to je stvari Disney World, Epcot Center na Floridi, Orlando. Nastupali smo na pozornici koja je bila ispred američkog takozvanog paviljona, gdje je nastupao njihov ansambl World Dancers, kao svjetski igrači. U suštini to su bili i muzičari i igrači iz celog sveta. I otprilike svako je bio neki predstavnik ili nekog dela ili neke zemlje. Šta se desilo dok smo mi nastupali tamo, to je isto iz pozornici, recimo mi smo bili prepodne, oni postupodne, pa se onda zamenimo i tako. To su bili kratki nastupi, po 15-20 minuta, ali su bili izuzetno atraktivni. Naravno, ja sam imao dosta tih nekih atraktivnih melodija koje su bile vrlo neobične i na fruli, a također i na flauti. Mlad, pun energije i sve toga. U jednom momentu upoznao sam tamo čovjeka koji je vodio taj ansambl, Mario, Italijan, u stvari iz Trsta, ali je pola Slovenac, pa je nešto malo znao. Pa smo se upoznali, pa sam ja njega učio malo da svira neka srpska kolo, tako. Dolazi jedno veče i kaže, njihov flautista pišta. Imao je stroke, odnosno moždani udar. Kaže, Jimmy, ali bi ti mogao sutra da sviraš nama? Kako da ne? Pa ja kažem, na šta, Mario? Slušao sam taj vaš program. Mislim, to mi je nešto onako prosto. A imate vi neke note? Naravno, kaže, imamo note. Ništa, kažem, dođi ujutru, mi nastupamo pre podne, vi ste posle podne, proćemo to malo i ja ću da vam zakrpim to. Ajde. Tako je bilo. Međutim, to je bilo jako čudno za mene. Bilo mi je na momentu smešno, ja sam prvi koncert, prvi nastup snimamo i sad ja sviram ono tamo što mi piše na kraju krajeva. Svi nešto gledaju u mene, ja kažem, šta li ja tu sad grešim, ja sam ja nešto tu pogrešio nešto. I opet nešto tamo, neki pasaž, oni svi gledaju ovako. Ja gledam moje note, pa nije, pa tako piše, nisam ništa pogrešio. Vidim onaj kao dirigent, on se nešto smeje, a ovi svi nešto me čudno gledaju. Ništa, završio se nastup, ja čekam, kažem, sad će ovi da me napljuju, sačuvaj Bože. Riba njima da padne, a? Da. Dolazi dirigent i dolazi Mario, pošto ja nisam baš nešto mnogo govorio engleski, ja sam učio u ruskoj školi, pa to je bilo onako, moj engleski bio onako više kao Tarzan English, što bi rekli. Kaže on, Jimmy, mi prvi put, kaže, čujemo sad flautu u ovim nekim delovima ovde. Pa ja kažem, ali nije trebalo? Pa ne, trebalo je, ali kaže, to kaže, izgleda, tvoj kolega nikad nije svirao. Zato su, kaže, ovi svi čudno gledali. Pa ja kažem, pa pisalo mi je, brate, osvirao sam to što je trebalo. Tako da mi je to otvorilo put da dobijem, znači kad smo se vraćali za Beograd, oni su me, poslali su mi odmah i radnu dozvolu i molili me da dođem i da radim sa njima i radio sam, koga mi je godinu i po dana, 18 meseci sam radio sa njima u Disneyu. I to je jedno tek posebno iskustvo i posebno to nešto što bi ja rekao jedno od najlepših mesta na svetu. Malo nestvarno što bi ja rekao dream. Ali je zaista nešto što je meni ostalo neverovatno sećanje. I dan danas sanjam taj Disneyland. Reci mi, kako su reagovali tadašnji posetioci Disneylanda dok ste svirali naše melodije? Svirao sam Ševu na flauti, što je bilo, valjda do tad niko nije svirao, možda sad svira neko. I naučio sam taj orkestar da me prati to. Tu su bile ovacije, tu je nevjerojatno, po 6, po 7 puta me vraćaju na biz. A onda sam na fruli svirao od Bore Dugića, od našeg kolege, vrsnog frulaša, svirao sam njegov skakavac.
igra skakavca na Fruli. To je za njih bilo kao ja, kao Visel, kao ovo je, kao irska Frula. Ne kažem, to je srpska Frula. To su neverovatno prolazili. Međutim, to je na kraju ušlo u taj neki program. Pa sad ja sad 4 puta je nastup. Prvi nastup je, ne znam, Ševa, drugi nastup je Skakovac, treći nastup je opet Ševa, pa Skakovac, pa svaki dan tako. Na kraju mi se bilo smučilo, pravo, kaže mi, i Skakovac i Ševa. Ali i svih to... ti životinja. Da. Mislim, meni je bilo drago da sam uvijek najavljivali da sam u to vreme iz Jugoslavije, da sam predstavnik Jugoslavije, i to je nešto što sam širio nešto, ipak da... Ne znam kako su vas tada posmatrali i gledali u svetu, ali meni to značilo mnogo. Meni je bilo srce puno. Širok je dijapazon melodija koje izvodiš i koje si izvodio. Da. Pa, svašta sam u životu svirao. Na kraju sam, posle tog Disneylanda otišao nešto za Miami, pa sam u Miami svirao jedno vreme. I u simfonijskom orkestru i igrom slučaja... Pošto je simfonijski orkestar nekako bio pored hotela Hilton. I sad ja nisam imao gde da parkiram, pa upoznam našeg čovjeka, to vreme naš čovjek bio, iz Dalmatinac jedan. I ja pitam, ali bi mogao nekako tu da parkiram kod vas kola? On da, kaže, naravno, ti dođeš tu, platiš piće. Ja kažem, naravno, platit ću piće. Uglavnom sam ja parkirao tu i sad kad god... Završi se sad naša proba, ja onda svratim tu po autu, pa onda zovem, ajde, popiješ picence i tako to. I ulazim ja tamo, čujem ja svira neko klavir, onako prebira po klaviru, ne znam, Chopina ili ne znam tako. Čujem ja neka rumunska melodija, vidi ovo, kažem, mađarska. Op, Moravac, dakle Moravac sad našao. Ne vidim ja čovjeka, nizak čovjek sedi okrenut, meni je leđima, odnosno... Ništa, kažem, idem ja da polako dobićem. Ja prođem ovako oko klavira, kako sam prošao. A on kaže, pa sine, Jimmy, otkud ti je ovde? Danilo Vasić, tadašnji šef Armalena. Pa ja kažem, čeka dane, pa tu sam. Pa eto, baš lepo, pa šta radiš? Ja kažem, pa tu svira. Pa mogu mi malo i da sviraš i sa mnom, kaže ovde. Tako da sam imao jednu veliku čast, jedno veliko iskustvo da prođem sa to jednom romskom muzikom i romskim načinom razmišljenja kako se to i harmonski nešto dešava i što se to od možda, ja mislim da je tad neko ko je bio uzor svima, Danilo Vasić, šef Armalena. I to je jedna druga škola koja mi je znači, data. Pre toga sam, da, dok sam bio još i u Abraševiću, počeo sam da sviram u Narodnom orkestru Branka Belobraka, koji je praktično svirao tradicionalnu muziku naslonjenu na Carevca. Pa onda je bilo tu Svetomir Šešić, on je svirao malo to nešto modernije, pa onda Bane Đokić, nešto se, opet te neke privatne varijante. Prošao sam neke čudne puteve Božije i čudne škole. To mi je nešto dalo. Jednom, ali ja stalno sam istraživao i nikad nisam razmišljao o tome kao eto ova muzika ne valja, ovo, ne. U suštini, čak i ovo što kažemo na cice, mece, mace. I u toj muzici kad bi se eliminisalo ti vokali... visoko kvalitetni. Mogu da se postanu zaista dobre kompozicije, onako što bi reklo, koje imaju jednu svoju veliku umjetničku vrednost. Učeći, kažem, i pored Daneta, na kraju sam uspio da nađem nešto u novinama, je bilo neki konkurs Kanade, u to vreme je davalo, odnosno Montrealski univerzitet, McGill, je davao stipendiju za zemlje Istočnog fronta. To je bilo već ono, Rusija se raspada, počinje i onda su oni davali neke stipendije i ja da se upiše master na njihovoj akademiji. Ja kažem, šta sad probam, pročitam ja tamo uslovi, kao snimite na kasetu, to pošaljite, pa ćemo kontaktirati. Ništa. Snimim to na kasetu, kontrast, spakujem na poštu, pošaljem, posle 5 dana, da,
oni tamo ima kao ona aplikacija, odnosno taj neki zahtev, se po njoj piše zemlja, odakle ste, i ja mjesto Jugoslavije napišem Srbije. Oni to pročitaju Siberija. I to meni otvori da ja dobijem stipendiju na McGill univerzitetu o trošku Kanade, kanadske države, odnosno. I ja sam bio tamo iz Siberije, a ne iz Srbije. Tako da je to, ali šta sad, ćutiš, dobio si pare, šta? Idi uči, radi. Idi uči, radi, da. Čak i na toj diplomi piše Siberija. Pisao sam master, ali master sam opisao na latinoritmojima, na jazz akademiji, odseku na latinoritmoj. Tako da je, i to je neka muzika koja je vrlo zanimljiva na flauti. I ima dosta tog nečeg sličnosti sa našom nekom muzikom. Iako je to neki džez onako, što bi rekla, ali taj, to je slušljivi džez. Latino džez je melodičan. Melodičan kao i naša kola ili pesma. Pa mi je to nekako bilo kao kad sviraš neku kolce, tako sviraš i ovo drugo. Tako da si zatvorio malo krug što se tiče raznih žanrova muziciranja. Jest. Onda sam na kraju ostavio Montrealu, radio sam tamo. Doduše, to nije bio Montrealski simfonijski orkestar, to je bio Laval simfonijski orkestar, Charity orkestar, znači od dobrovoljnih priloga. Mi smo svirali u suštini popularnu muziku, filmsku muziku. Pa recimo svirali smo za Celine Dion kad je snimano Titanic. Znači, tvoja frula se čuje? Moja. Pa dobro da zabeležimo to. Da. Eto. Bravo. Tako da, eto, i to je bilo. E onda, bile su one ratne godine, ja sam otišao gore, već je prošlo bilo nekih 10 godina. Ovde i otac i majka kuka i ja, sine, mi sami, ovde 2 groba, ne znamo šta ćemo, sin jedinac. Pa ja kažem, će ali da dođe, ne slučajno, nemoj da ti pada na pamet. Ima, kaže, sa aerodroma ima te spakuje odmah, kaže, na front. Sad čekaj ti, javit ću ti ja kad. 95. godina, september mesec, prošla i ova oluja sa Hrvatskom, i ona prva i ona druga. E, kaže, čale moj, sad možda dođeš. I imali smo neki godišnji odmor tamo. I da, vrlo interesantna jedna stvar, direktor odnosno dirigent tog orkestra je bio Francuz iz Francuske. I to je čovjek koji jedini mene volao, pravo da vam kažem, odnosno pravo da ti kažem. Mi smo bili te ratne godine, pa je tu bilo svašta nešto, pa su me zvali i Srbijan terorist i svašta, ono, pa mi crtali i bradu, pa mesto flaute stavljala mi nož, tako da. Mi smo bili izuzetno satanizani. Ali on je voleo Srbe, a zašto? Ispostavilo se da je njegov deda prešao Albaniju sa Srbima i ima moje spomenicu kralja Petra. I došao sam za Beograd, 5. sam krenuo septembra, a stigao 7. septembra za Beograd 95. godine. Znači, posle nekih 10-11 godina provedenih po belom svetu. Dok sam bio u Montrealu, koji svi Srbi želeo sam napraviti neku kafanu. I na kraju sam napravio kafanu, što bih rekla, neku muzičarsku kafanu. Pa sam onako skupljali neke instrumente, pa kačali po zidovima, pa tako. I to je bilo u jednoj tamo, recimo, nekoj njihovoj kneza Mihajlova, gde je bilo mnogo restorana. Uglavnom, svake godine u jesen se pravi taj neki blues festival. Ulični blues festival. I ja sam to napravio, taj restoran sa tom nekom Francuzicom, njihovom Francuzicom, Quebecois. Uglavnom, ja dolazim ujutru, odnosno s posla sam došao i tamo konobarica, vidim ja sede neka troje onako u polumraku, tu bilo i ne znam, i bilijar i ne znam, onaj pikado i svašta. Mislim, klub, klasičan klub, onako gde su dolazili muzikanti. Imao sam jedan ovako duplo deblji od mene.
Ja kažem, ko je to? Pa kao, gospodin je kao muzičar, oni kaže, tu su na festivalu i pitao je li može da uzme neku gitaru sa zidu. Ja kažem, naravno, neko uzme gitaru sa zidu, on je uzeo gitaru i sad svira napako, mislim. Čekaj, kažem, stani, a... Pa kažem, da, ovo je B.B. King. Flauta se sad do nekog drugog zida i ja dođem tamo i počnem da sviram sa njime. On kao, i onda kaže, to je gazda, kao, eto, kao sad je sa njim, a da. I sad on svira, a blues, naravno. Ali je otimpa navedena, naučena na našu improvizaciju sa našom ornamentikom i trugom. On je ovako, kao, pa odakle ste mi, ja kažem, pa Srbija, Siberija. Ne, kaže, ovo je fantastično. E, kaže, mi večeras nastupamo, hoćete da budete, kaže, nas gost. Kaže, bar na jednoj kompoziciji. Kao, eto, čisto improvizacija, ja kažem, pa... Može i dve. Čast mi bi bilo, pazi, B.B. King. Došao sam ja tamo i u jednom momentu on najavlja "And now my friend, Serbian terrorist, Jimmy." Dobro, nije mi baš bilo nešto to mnogo ukusno, ali dobro, bio je štos i ne mogu da nisam mogu da mu zamerim. Uglavnom, nastupio sam sa B.B. Kingom. I to imam u jednoj svoji, što bi rekao, da to teci. Vredna tačka tvoje karijere. Vredna tačka, molim. E sad da se vratim na Srbiju. Znači, stigao sam 7. uveče. Moje otac i majka umeđu vremena su dobili neku garsonjeru tamo, što kaže ono, pred penziju su i zalepili sa tim, eto, kao ne, da dobiješ i nešto. Uglavnom, ja kad sam našao se gde se nalazi, to je ulazim u kuću, samo što sam ušao u kuću, zvoni telefon. Ja kažem, čekaj, ćale, ja da se javim, molim te. Ja se javljam, kaže, dobroveče, kaže, ovde Ljubiša Pavković, šef Narodnog orkestra, radi RTB-a. Ja kažem, dobroveče, Ljubiša. Rekao mi je tvoj Dobrivoje da stižeš, eto, zovem te, kaži ti meni, kaže, jel imaš flautu da ti ja obezbedim? Više imam flautu, ali šta će mi? Ništa, sutra ja oko 9:30 ću da dođem do tebe, mi smo, kaže, u istoj ulici, tu, kaže, na 200 metara doći, ja, kaže, po tebe, popijemo kafu, aj reci Dobrivoje nek spremi ono njegovu rakicu tamo što imamo, što pravi. Pa ćemo malo odemo do Radio Beograda da se prošetamo. Dobro, Ljubiša, ja onako zbunjen sad potpuno, uopšte ne očekujem ništa tako. Tek stigao. Tek stigao, pa šta, 10 minuta pre toga ušao u kuću. Naravno, Ljubiša je došao ujutru, da popeli kafu, ajmo idemo, kaže, do Radio Beograda, odmah dovezamo tamo, uđe smo tamo, ulazimo ovamo, pola orkestra me zna. Moma Stano je već u to vreme bio moj školski drug, pa mislim, bilo tu još ljudi koji su me znali od ranije. Pinica, gitarista svirao kod Branka Belog, mislim, ljudi koji su me već poznavali, bili tu u to vreme klinci, sad više nisu. Eto, kaže, imamo da snimamo, kaže, jednu numeru, povela je Jelka, dva konja na vodu. Moma, ti uzmi svira onaj prvi, ja ću doći na drugi. Jimmy, jel možeš ti, znaš tu pesmu? Znam, kaže. Da, to ti je to, kaže, da. A, ti sviraš, kaže, treći falšpil, kaže, to je to. Ajde. Uđeh je unutra, proba smo onako jednu strofu, ajde, pali tamo, kaže, mašina i snimamo. Trasu odsviram ja to, završi smo, eto, kaže, gotovo za danas, idemo sad u Vidin kapiju. Vidinac, stara kafana koja više ne postoji, na kraju Hilandarske. Eto, a da ti kažem, primljen si, kaže, na audiciju. Kako bre audiciju? Pa u Narodni orkestar. Ovo ti je bila audicija, nisi ni znala. Eto, tako, znači, od 7. odnosno 8. septembra 95. godine, pa i dan danas. Član Narodnog orkestra, povremeno solista, povremeno tutista. Kako po potrebi. Po potrebi. Po neki put sam flautista, neki put sam frulaš, neki put sam dvojničar, okarinista, dudučar. U zavisnosti što je trebalo. Mislim, uvijek sam se prilagođavao to. Ali sam i dalje pokušao da sačuvam tu neku svoju muziku, moju, sad mogu da kažem i da je moja muzika, koju mi je otac i majka osadili.
uporedo sa radom u orkestru velikom, kao što si Da, rekao. Veliki narodni orkestar RTS. Pišeš muzičke aranžmane za koreografije koje se postavljaju na repertoare kulturno-umetničkih društava i sarađuješ sa koreografima našim. Jeste. Pa shvatio sam da velike problematika toga je što ljudi koji nisu dovoljno stručni nemaju dovoljno znanja, eto, recimo tako. Pa onda se dohvate tako da nešto rade, pa se to nešto unakazi i svašta i onda i recimo i deca koja dođu da to nešto sviraju, pa se dođu iz škole, pa ti ne znaš što da im pokažeš, pa im pokažeš nakazno, pa onda sviraju, ja tu kažem, neke trilere tamo iz Belgijske i Holandske i ne znam, Norveške, tako da mislim to bude zaista smešno i onda sam rešio da, mislim ja sam rešio, sarađujući sam dosta koreografa, da ako se to nešto radi, ajde da to uradimo, da stvarno to uradimo kako treba. Pismeno. Da to uradimo pismeno i da to prvo tu melodiju definišemo kako treba, da vidimo koja je to ornamentika, da vidimo gde je to, koji je to neki kraj, gde je to geografski, šta se tu dešava. Da li je to bilo ovo ili je bilo ono ili i kako je bilo, pa da vidimo i da nađemo to, pa da vidimo i sa tim narodnim sviračima koji su svirali, što bi rekli, na sreću. Pa u prvom krugu promašio ovde, a u drugom promašio ovde, u trećem, aha, okej, otim to, pa sve iznotiram, pa onda gledam, aha, da vidim šta je hteo u stvari da odsvira. Aha, ovde promašio, ovde, okej, onda uvotimo, pa definišemo tu melodiju. Pa to zapišemo, to, znači zapiše se, pa se upiše ornamentika da ljudi koji su završili škole, muzičke škole, da oni to znaju i sad odsviraju. Kaže, pa znaš, on je iz muzičke škole, on to ne zna svira. Ne, znaju. Samo treba da se lepo to zapiše. Znači, kad se to zapiše kako treba, onda se to svira kako treba. Naravno, upiše se i dinamika. Da li je to nešto? Krešendo, da krešendo. Znači, jače, tiše, ovako, odvojeno, zajedno. Razvoj, da sad ne ulazim u te neke detalje, ali kad se to definiše na pravi način, ti dobiješ tu melodiju praktično tog narodnog svirača koji je sad u tom momentu odsvirao besprekorno. Kao da je na vežba. Radio sam na tome i onda sam želeo da te koreografije dobiju malo neki simfonijski narodni zvuk. Dosta smo mi bili siromašni što se tiče te neke harmonske razrede. Doduše, kad pogledamo, jedino dva neka srpska instrumenta su dvojnice i gusle. I šta je moglo to sa dvojnicama, imaš šest tonova i to je sve. Čak i to kako se peva kod nas kad dođe do te neke sekunde, su u suštini te dvojnice koje imaju četiri rupe i tri. I sad digneš ovo i dobiješ tu sekundu i to je tradicionalno pevanje. I tu nije bilo nekog harmonskog rešenja, ali je tu postojala mogućnost. Prvi koji je nešto uradio je bio Mokranjac, koji je to malo raširio u samom pevanju i dao je to. I nije on nešto zastranio mnogo. Znači, on je tu ostao, tu dosta trojan. Okej, malo je to malo dodao nešto švapski, da to bude dum, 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 ali je, uglavnom je to ipak došlo do toga. Ja kažem, ajde da to nešto što mi radimo i taj folklor dovedemo jednu i tehnički, i umetnički u jedan nivo koji zaista treba. I da se prikaže, jer mi taj folklor prikazujemo u celom svetu. Zašto bi nas Mađari tamo potukli sa njihovim melodijama koje su zaista vrhunski, praktično na jednom veoma klasičnom nivou, izuzetno visokom klasičnom nivou, ili recimo Rumuni, ili ne znam šta. Kad mi imamo isto tako divne melodije. Okej, nisu baš toliko brze i atraktivne, ali su zato prelepe kao melodijske linije koje samo malo ako se dodaju obogate, a opet ne izađeš iz tog nekog okvira, ti dobiješ nešto zaista sjajno. Trenutno ono što sam odradio, koreografija, to je negde blizu 400 različitih koreografija za razna kulturno-umetnička društva. I snimajući se sa mojim kolegama iz Narodnog orkestra i kolegama iz Narodnog ansambla Kola. I naravno, sve to u tvom audio studiju.
Sve u studiju, da, kod mene. Pa taj studio je napravljen prvo kao, ajde, ja ću nešto da snimim sebi. Još uvek nisam snimio ni jednu notu sebi. Za svoju dušu, ono, bilo, za da, početak. Da, da, ali je, bilo je na kraju, smo, to se pretvorilo u... Nije komercijalno, i dalje to nije komercijalno, ništa, to je onako možda još jedna platica. Ali mislim da je veća vrednost onoga što sam uradio nego te neka, taj neki novac koji bi se potrošio, ne znam, na ćevape ili na pivo ili šta god. Iako ga više mi ne pijem. Ne znam da li naš auditorijum zna, ali pored tih koreografija koje potpisuješ, muzičkih aranžmana, radio si i komercijalne melodije za poznate naše estradne zvezde, a ne zna se. Da, pa radio sam ovim. Radio sam za Svetlanu Cecu, Ražnatović, radio sam Lepi grome moj, radio sam Pile. Raspisivao sam aranžmane za Gudača Svetog Đorđa za njen koncert koji je bio na Ušću tamo 2006. godine. Raspisano 34 aranžmana za Gudača Svetog Đorđa. Tako da, mislim, radio sam i to. I nema veze, ajde, to je to. Sviraš u iscepanim farmerkama, to je tako. Ali kad dođeš na Kolarac, onda treba da sviraš nešto što pripada tom Kolarcu. I ne mogu da kažem da Ceca možda dođe na Kolarac. Iako je ona sjajan umetnik i sjajan profesionalac. Ali ima mesto gde je za nju mesto, a ima mesto gde ona nije za to. Mislim, ne samo za nju. Bilo je mnogih drugih, ja sam jednostavno... Evo reći, možda je to ružno, ali ću reći. Bilo je neko snimanje, neću da spominjem ko je bio u pitanju. Došla je mlada dama koja nešto to peva. I da ti kažem, obukla zavesu. Bukvalno obukla zavesu. Ja spustim flautu i izađem sa snimanja. Ljubiša kaže, šta je bilo? Ja kažem, kada ova bude obukla donji veš, ja ću da se vratim. Na Kolarcu. Naravno, dama više nije pevala na Kolarcu i mislim da joj nije mesto tamo. Ili ako dođe na Kolarac, mora da ispoštuje taj Kolarac onako kako treba. Kvalitetna karijera je i za tebe. Da. Kad se osvrneš sad na vreme provedeno uz tvoj instrument, jeste, ali i mislim da još nisam dovršio uopšte svoju priču i da još imam mnogo, mnogo stvari koje još treba da dam pre nego što sklopim oči. A nećemo da pričamo o pa tome? Pa ne, ali neću, mislim da naravno, ali... Ne osvrćemo se, znači još? Ne, nego, ali kažem, hoću da ostavim iza sebe, ne samo što ću da ostavim tu neku muziku, nego hoću da ostavim i neke muzičare koji će... Nisam kornjač, pa što imam 600 godina. Znači, treba to maksimalno, to nešto što sam ja stekao, to neko znanje, da to prenese nekom drugom. I da to neko drugi nastavi da raširi. Kako mladi usvajaju znanja? Pa kad se radi kvalitetno sa njima, vrlo su zainteresovani. E sad, neke imaju više strpljenja, neke manje. Ali uvijek se izdvoji, što bih rekao. Kao kad sipeš ulje u vodu, ona ispliva. Tako da... Ima kod nas kvalitetnih muzičara mladih? Ima kvalitetnih. Jedno što nisu mnogo podržani, pa neću da kažemo države, ali jednostavno nisu podržani od tog ministarstva kulture koje jednostavno... Pa ne znam, valjda postoji. Ja mislim da postoji tu neka ministarstva. A šta je to da nemamo odsek tradicionalne muzike u muzičkoj školi, a narod smo sa bogatom tradicijom? Ne znam, postoji neka kočnica koja neko to nešto brani. I ne znam zbog čega to neko nešto brani. Ne znam koji je uopšte razlog tome. Kad svi u okruženju to imaju. Znači, Bugari koji su to digli na jedan onako ozbiljan nivo, Rumuni isto tako, Mađari, mislim, svi u okruženju imaju tu svoju tradiciju da se čuvaš. Naravno, uvek ću da volim svoje, ali ću da poštujem i tuđe. Ali je i u trendu etno zvuk. Jeste, ali jednostavno kod nas postoje neka kočnica. Evo, snimajući novogodišnji program, tamo nekih 200 pesama smo snimili, ja gledam onaj spisak, pa ima 11-12 narodnih pesama, ovo sve ostalo neka komercijala. Ja kažem, što ste zvali Narodni orkestar? Pa kao, pa šta kao Narodni, pa
Ja kažem, on nije za narodni orkestar. Možemo mi da sviramo, svi mi to znamo. Nije to problem. Ali vama narodni orkestar treba svirati tradicionalnu muziku. On može svira neki drugi orkestar, tamo neću da spominjem kako su, ali neki orkestar drugog... Tipa žanra. Tako je. Pa šta kaže, vi hoćete kaže, da bude narodni orkestar muzej? Ja kažem, mi treba da bude muzej. Mi smo još jedini preživili dinosaurusi koji sviraju tu muziku. Kad mi pomremo, pa vi nećete imati, trebate da jurite neke Amerikance da vam pokazuju kako se svira tradicionalna muzika. Naravno, poštuje se to isto i drugo. Ali, ako imate, pa daj, onda daj da ukinemo i Narodni muzej, šta će nam? Evo imamo možda i savremene umetnosti, odlično. Ukinemo Narodni muzej, daj da ukinemo i pismo, daj da ukinemo sve. Jezik, šta? Mislim, naravno, uvek postoji nešto što kažu influenca, znači da, evo da se koristimo i stranim rečima, što će da uđe i u jezik i u muziku i sve to, ali treba sačuvati nešto svoje. To je neki svoj identitet, ti ako to izgubiš, ti si ga izgubio, a tvoja deca tek pojma neće imati o tome. Znači, nestaćemo s ove planete. I ovako svake godine nestajemo po koliko nas, 70.000 nas nestaje. Priči nikad kraja. Imamo mi još mnogo različitih tema i evo, da kažem, za naš prvi susret i prvi razgovor možemo da stavimo tačku ovako. Evo, za kraj prvog razgovora, tvoja poruka, Jimmy. Moja poruka je... mojim kolegama, roditeljima, da svoju decu pokušaju da delimično usmere ka nečemu što je u njihovoj tradiciji i da pokušamo da vratimo tog nekog našeg, što bih rekao, srpskog domaćina. Toliko. Toliko. Hvala. Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, verujem da ste čuli interesantne priče do sada neispričane od Džimija. Ja sam uživala, verujem i vi. Za ovu emisiju toliko od Džimija i od mene. Vidimo se u sledećoj epizodi. Želim vam lep dan, radost u životu i svaku sreću. Prijatno i svako dobro.